Dedo, dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro, kako ste? Dobro, nisam mnogo dobro, ali eto, dobro. Koliko godina nakupiste? Nakupimo 81. 81. 34. godište rođen, 12. decembra. Svaka čast, ovo je vaša kuća iza. Da. Tu ste se rodili? Tu. Vidim, ima mladih ljudi ovamo. Ima, ali ne sajde ima, a jutelji nema. A ko je tu? Je li ovo čerka? To mi čerka koja je tu izletela, ona. Jeste. Ovo je čerka, liče na vas. Da. Dobar dan. Čerka. Koga imate još? Čerku? I još te, taj sin i onaj drugi. I još jedan drugi sin. Jota. Hoće li pomažu oni ili samo za vikend dolaze? Ma ona pomaže nju, ja jurim to dolaze i onaka, a ovi je teško se navaćaju. A ona pomaže. E, to mene interesuje. Hoće li mladi da se vrate da rade ovam? Bože, sad čujem. Ja ne verujem nikako. Što, dedo? Ne verujem. Ne znam, što? Ali sva bogatstva su ovamo. A, oni to ne računaju za ništa. Kako ne računaju? Jer šuma bogatstva? Jeste. Vazduh? Da. Voda? Trava? Da. Stoka? Sve. Vazduh, voda, trava i stoka. Sve stoku sam čuval do predi 10 godina i ovce i krave i sve. I? I do onda... Nekada pa pomagaoše. Kako to še u Pirot, više nema pomoć. A kako dedo da ih vratimo? Ne može nikako. Prema da uzroku rata ne vraćanje, po mojem, kako ja kažem. A država ako pomogne? A država ako pomogne, da im nekako da deo, možda bi. A, imate li vi stoku? Sad imam koze, sada drugo nema više. A ovce? Ovce sam satara. Sve ste prodali? Da. A koliko ste imali? Imao sam oko, najviše sam čuvalo oko 58-60 udeja. Dobro, imate li imanje gore? Imanje koliko hoćeš. A? Imanje ima još za trojica. Livade? Livade. Šume? Šume, sve ima. Na zapadu? Ali da li pitaš, prekidam to, da li pitaš znaju li medžete kude su na šume, to oni ne znaju to. Ne znaju koliko imaju? Ne znaju medžete kude su. Sinovi? Sinovi, da. A u grad kako žive? O, u grad, ne znam kako im je dole, ja dole slabo idem prije. A čuo si, 6000 ljudi u Pirotu izgubilo rabotu? Da, i moj sin je taj izgubio, filozofat i on. Pa što ne dođe ovamo? Kude? Tu. Bože, sad čuo. Da nađe koje su međe i da neće. Organizuje posao? Ne. Na zapadu se ti ljudi zovu farmeri, to su najbogatiji ljudi. Da. A ovi mladi neće, oni se stide od tu rabotu? Neće. Stide se. Čak i stide da kažu da i baš taj mi je poljoprivrednik. Sad je bogatstvo biti na selu, bogatstvo živeti u selima na Staroj planini. Ali to mladi ne razume. Ne znam, gore Stara planina. Išli ste vi nekad u planinu gore da vidite? Pa negde sam bio. Do sad gde? Sam... Gde si bio? Pa dobro, jelo vrti bog nisam. Nisam se peo. Bio sam na Babin zub. I ja sam bil na Babin zub, ja idu vozim, ti je stari sin. Šta ima Stara planina što je bogatstvo? Šta je razlikuje od drugih planina? Od drugih planina se mnogo razlikuje, pogotovo od Babin zub tamo. Mi nemamo toliko šumu goru u planinu, nego su većinom u privatnim rukama. A ta šuma će ja ispod starih hotela, ne znam, privatnička li je će ja. Da, dobro. A šta ima dobro Stara planina? Travu, vodu? Travu, vodu. Vodu smo bili namestili, mi Pakreštica, eve, to je preko Zadrugu išlo. Što niko je ne imalo odavde, ja sam bil sluga gora u Bugarska sela. Tako ga kažemo mi Bugarska sela, ono Slavinja. Dobro, i Zatovci. Bio sam do Slavinju. Ržanu i Slavinju sam bio. Oni nisu imali vodopoj dobar za stoku uopšte. A čuvali su stoku u to vreme i oni. A mi ovde imamo i vodu. Mi imamo i kamena korite, i izvorske vode, i reku, i sve imamo, ali neće nema da čuvali. Vi rekao ste imate 80 i koliko? 81. Kad ste bili mladi? Da. Koliko je u Pakreštici ovaca bilo? E, ja sam zadnji put bio do statistike. U stvari ne mogu da tvrdim da sam zadnji put bio, nego Gojko Kabeša Grančarov predsednik mesne zajednice. I on ne odredi mene i dade mi ovoga garu pokojnoga na Stankovi dole. Da. I mi smo bili tegaj u statistiku, možda je posle mene pa i malo, ali ja posle do pokovina da, tamo. Da, koliko? Bilo je negde oko 4860 ili bojoš ili 4680. Dobro, oko 5000. Aha, to gde, te teka je bilo stoka. Jer imalo je samo 1200 grla i jalova stoka u Savatat. Tako je. Tako je, da mi te je bil, to znaš. A osim ovaca se čuvalo još nešto drugo? Čuvalo se guve, da.
konji, imaš i konji neko si čuvaš, baš i vi ste čuvali. Baš. Koliko je đaka bilo? E pa to ne bi mogo da tvrdim, ja kad sam bil, ja sam dve godine učil za vreme Bugara, prvi i drugi razred. Jer tako dobro, ba... vam u školi koliko ste bili? Pa bili smo ne nekad tega oko 40-50 sigurno. A sad škola pala? Pala, nema ništa, razmontirašiđu sve. Možda uporedimo taj život ranije, bilo mnogo naroda. Mi smo konstatovali u razgovoru sa vašim vršnjacima da je drugačiji život bio, da su ljudi drugačiji bili. Drugačiji sa svim, da. Prvo i prvo, ovo nije trebalo da se dozvoli da se škola kao zgrada razmontira, da se sve uništi. I struju smo bili uveli, i televizor je bilo imalo i sve. A to, tako mogu da kažem da je kriva dosta mesnih zajednica bilo u to vreme. Da se trebalo da zaključe, izvrše popis i da to završe, da zaključe da ne pošle. Znači škola propala? Propala. Zadruga? Zadruga i ona skoro. Propala? Sao, pa sad ponovimo zgradu kao zgradu. A u vaše vreme? U naše vreme rodela. Rodela, a nije bila popravljena, te kasi je bila stara. I sad je popravljena prilično. Selo je živalo, vi ste na mnogo lepom mestu. Pa mesto nije loše. Imate reku, imate sad i jezero. Sve ima, sve. A ima najviše i ribare. Kako smo proizveli ribare i lobđije, najviše. A za stoku nema? Za stoku ne. Malo pre ste mi rekli, mladi dolaze samo? Samo na kupanje i na turizam, gde tu. Prave skare po reku, tu se umirisalo na skare i tetika. A za posao? Za posao ne. Ne? Ne. Po mojem ne, a vi najdete nekoga ko će kaže da jeste. Dedo, ima li nade da se selo vrati, da počne živi kao ranije? Ne, da ima dece, da ima ovaca više? Mnogo je to zaletelo u lošotu i ne verujem da će se to povrati. Zaletelo u lošotu? Da. A pa ko je kriv? Pa prvo je bilo, ja koliko cenim iz moje gluposti, država se je bila kriva. Nije na selo ništa bila garantovala, ni cene, ni ništa. Mi smo tu davali mleko na mlekaru, i na odnosu to mleko nam je odbivano da bi naprili mlekaru. Zgrada imamo mlekaru, evo možda znajete, će vidite sad. Sve od seljaka da se uzme. Da, sve od seljaka da se uzme. I bare ma i te malo i otkupi. U poslednje vreme se zatrše, nema ni otkupi, nema ništa. Ja sam krao po 8 jaganci tu na, te na sinoveti, nemam kude gdje dadem. Pojavi se to neka nestašica, da nema kude gdje prodati. Kad se proizvede, nema gde? Ne, nema gde. To je, čini mi se, najviše sa trlotom. Drugo, nas je divnjač, ja sam zadnji orao, zadnji kosio sa kosu i sad dan danas kosim ručno s kosu. I nas je divnjač sa trlo najviše. Evo gde, koliko tega tu njive do samo selo, sve izjede divje svinje. Ako, kako kažete filozof za ovog sina, ako mu država da kredit, subvencije, a vi imate gore, imamo. Vratio li bi se onda na pravi farm? Ja ne verim da se taj vrati. Ne verujem. Po mojem ne verujem. Daj jeste, Bože, ali... Jeste razgovarali s njim? Razgovarao sam. Koliko puta i svađam se. Ali... da se vrati? Ma ne, samo da se vrati, da mi pomogne, da i kakva dojde tu. A on neće to. Ako se ovaj put napravi, možda bi se vratili? Pa on napravljen, kako ostalo 3 km puta. Imali 3, nemali? Nema? 3. Ha? 3 pa km. Naravno, nije valjda put samo kriv? Nije. Nije. On put ne je malo ponapred, pa padao, odoše i pomagaoše. A sad ima i put malko, idu samo na loš put. I opet neću. Dedo, ajde verujemo da ima šanse za selo. Ja ne mogu da poverim, a vi verujte. Da će da dojdu, da se vrate, da rade. Čuo sam kako razgovarujete tu o sednu. Ne tu, ne tu o sednu, pred višnju tu gore sednu. I? I po pivku, rakijicu, polako i čuo sam kako razgovaraju. I kad dođe nedelje uveče, oni se vrate u grad? Odmah za Pirot, begu. Odmah. I ne. Vi sami ostavite? Pa si zaboravaju stvariti nekega tu.